To bi mi upropastilo dan. Hajde da uzmemo skenere i prebacimo se odavde. Da, ali sumnjam da ću ikad koristiti sken ovog mesta u borbi. Nikad ne reci nikad. Čak i lokacije koje obično ne bi stavio borbeni špil mogu da ti daju prednost, ako ih koristiš u pravom trenutku. Spreman? Opa mać! Opa mać! O, srećan sam što vas vidim. Pomozite mi! To je Zerv. Provodi vreme u olujnom tunelu, usled čega je malo... Žurimo, Zerv! U čemu je problem? U zamci sam. Namamio me je ovde neko od vaše vrste. Žena. Onda je nacrtala ovaj magični krug oko mene. Verovatno Karmin. To je trik, Zerv. Samo izađi napolje. Rekla je da ću da izgubim svoje moći ako izađem. Ona je zla. Već je upotrebila svoju magiju na mom Torvegu. Ne radi. Nijedna borbena oprema ne radi ovde u Gvozdenom stubu. Svi to znaju. Ja to nisam znao. Pretvorit će me u donjosvetaša. Učinit ću sve. Samo upotrebi svoju ljudsku magiju da me oslobodiš. Idemo dole, izgovorit ćemo abrakadabra i neka ide svojim putem. Važi, Zerv, oslobodit ćemo te. Ali dozvolit ćeš nam da skeniramo tebe i tvoj Torveg, okej? Da, samo brže. Vratit će se svakog časa. On je gore. Obavila sam svoj deo nagodbe. Sad je red na tebe. Nagodba otpada. Šta? Tejakek. Ona dva krelca su mi upropastila plan. Sredit ću ih nekako. Sve je u fluksu. Ne brini. Svi smo jednom bili početnici. Mogu da ti proverim špil ako želiš. Ne znam, možda. Da ti kažem da li si spreman za borbu protiv velikih momaka i devojaka. Haha. Važi. A sada vidimo. Tvom špilu trebaju ozbiljni dodaci ako hoćeš da uspeš ovde u haotiku. Stvarno? Kod kuće sam ja... Ovo nije kuća. Čuj, deluješ kao fin momak, a ja imam dodatne karte. Namesti skener na razmenu, a ja ću da uradim ostalo. Hej! Šta? Tvoj drugar pokušava da ti ukrade špil. Za par minuta bi prebacio sve tvoje karte u svoj skener. Zašto ne gledaš svoja posla? Zašto ne prestaneš da varaš nove igrače? Pokazat ću ti ko je igrač, majore Ljigo. Haha. Za sat vremena imam meč u Krelandromu. Ovaj put s tobom. Važi. Možeš da ga pobediš. Samo ti treba strategija. Znam to, Kaze, ali koja strategija? Klejskor uvek koristi donjosvetaše. Sigurno će te napasti vatrenim napadima. Onda ću da koristim lokacije koje su dobre protiv njih, poput glečerskih ravnica i dveri dubokih rudnika. I mogu da koristim svoja vodena stvorenja u rečnim zemljama. Tondar i Krosektus sigurno će se pokazati.
A Maksor sigurno ide u prvi red. On je moja desna ruka. Hej, onaj sken rečnih zemalja koji imaš, nizvodno od Brzaka koren. Tamo je velika stena koja liči na lobanju. Iznad nje je vodopad, a iza njega je mala pećina. Iznutra možeš da vidiš kroz vodopad. Savršeno mesto za napad iz potaje. Super! Ali koju borbenu opremu da koristim? I koju magiju? Ne brini, sve ćemo sad da isplaniramo. Ako je neko glup da mu ukradu špil, zaslužio je ono što je dobio. Ili što je izgubio. Hvala na mudrim rečima. A sad mi se gubi s puta, ili... Šta bi rekao kada bih ti rekla da imam informaciju pomoću koje možeš da razbiješ izvesnog majora Mlakonju? Rekao bih... Slušam te. Ovo je meč u kome igrač izaziva drugog. Kleotik je izazvao majora Toma. Molim vas, okupite svoje borbene timove. Zaključajte špilove. Srećno, brate. I drži se plana. Hvala, hoću. To, znao sam. Klej je izabrao donjo svetaše. Misle da su sve razradili. Ne znaju s kim imaju posla. Kleotik, uporno pokazuješ ponašanje nedolična igrača Haotika. Major Tom će biti prvi napadač. Kako god. Prva bitka će biti na rečnim zemljama. Moram odmah da se rešim Barata Bionda. Maksor napada Barata Bionda! Zaigrajmo Haotik! Zadivljujuće. Pružit ću ti ruku. Ili dve! Loša šala. Dobar napad. Ne brini. Ne bi me iznenadilo da se tvoj drugar vrati i porazi Barata. Zapravo, bila bih u šoku kad ne bi. Ne mogu ovako brzo da izgubim Maksora. Upotrebit ću magiju. Pesmo preporoda! Izleči me! Veoma pametno. Ali i ja imam par trikova. Barat je moćan. Upotrebit ću pesmu budućnosti. Diminuendo! Napad ludila! Hej, dobro bi nam došlo malo drva za potpalu. Uvaži.
pobednik prve bitke. Odaberi potez, majore Tome. Red je na tebe, Kleotik. Jezero lave. Vatreni napadi su mnogo jači u jezeru lave. Klej sigurno neće napasti jednog od Tomovih vatrenih stvorenja. Biram Miklona za napad na Maksora. To je čudno. Major Tom opet pobeđuje. Maksor napada Gula. Pirition napada Maksora. Maksor napada Kugara. Nešto nije u redu. Ostalo ti je još samo jedno stvorenje, Kleotik. Izaberi lokaciju. Jezero lave. Magmon napada Maksora. Srećno! Klej ne kapira. Danas sam već 2 put pobedio ovde. Ali ne protiv Magmona. Magmonovi vatreni napadi su jači u jezeru lave. Zar to nisi znao? Plamena lopta! Najlepše je kod kuće. Vozdene kugle! Kako brzo dolazi do preokreta u ovoj igri. Lavina! Bolesti! O ne! Klej koristi Mugiju! Evo je još jedna Mugija! Plameni top! Nema više Maksora. Ostalo ti je jedno stvorenje, a meni 5. Ne zadugo. Majore Tome, ovo je tvoj napad. Vraćamo se u rečne zemlje. Krosektus napada Magmona. Ona skrivena pećina za koju mi je Kaz rekao je ovde negde. Iznenadit ću Kleja i završiti s ovim. To! Klej neće znati šta ga je snašlo! Sad samo treba da čekam. Mene tražiš? Kako je znao za pećinu? Udri najbolje što možeš, Šonjo. Važi ledena para. Jezero lave! Kako smo se vratili ovde? Upotrebio sam čarobnu borbenu opremu pod nazivom Flux sfera! Ovim mogu da promenim borbenu lokaciju u sledeću kartu u svom špilu. A to je slučajno jezero lave, zato što su sve jezero lave. Moji vodeni napadi! Sva tvoja stvorenja koriste vodene napade. Vrlo neefikasno ovde. Zato ću da nas vraćam u dobro staro jezero lave za svaku bitku. Sve dok ne dobijem meč. Magmon napada Tondora u jezeru lave.
Vidav napada Magmona u glečerskim ravnicama. Dok ne pređemo u jezero lave. Klej savršeno igra. Flux sfera, jezero lave, ali on nikada ne bi odabrao takve karte osim ako... Osim ako ne zna da će tvoj drugar da upotrebi stvorenje s vodenim napadima. Što je i znao. Zato što sam mu ja odala čitavu strategiju. Oh! Kad idući put odlučiš da spasavaš nekog jadnog, nesrećnog gornjosvetaša, bolje gledaj svoja posla. Zerv, gvozdeni stub, ti si ga prevarila! Ostala su ti samo 2 stvorenja s vodenim napadima, a ovde nisu efikasni. Vratit ću nas u jezero lave za našu iduću bitku. Ne možeš da pobediš. Bolje, odustani! Ne mogu da odustanem, ali kako da pobedim? Potreban mi je novi plan. Brzo. Ovaj meč je bio moj, čim si odredio špil? Šteta što ne shvataš ponavljanja. To je to, moja mugija. Repriza. Šta ćeš da uradiš, da vratiš diminuendo? Ovoga puta me to neće zaustaviti. Pesma budućnosti! Kleotik dobija ovu bitku, oba igrača imaju još samo jedno stvorenje. Zašto si opet upotrebio pesmu budućnosti, tupavi? Da bi video da ćeš da izgubiš? Ne baš. Pesma budućnosti ti pokazuje koji će napad upotrebi tvoj protivnik. Ali možeš da je upotrebiš i da preurediš svoj špil s lokacijama i promeniš naredne 2 lokacije. Tačno, majore Tome. Tvoj špil s lokacijama je otključan. Kakvo traćenje vremena? Ti napadaš, majore Tome. Gvozdeni stup. Mezmar napada Magmona. Otkrila ti se greškica u strategiji. Samo treba da nas vratimo u jezero lave i gotov si! Samo napred. No šta sad? Otkrila se greškica u tvojoj strategiji. Borbena oprema ne radi u gvozdenom stubu. Ali ovo radi. Vodeni mlaz! Pametno! Ali tvoj trik te neće spasti. Lavina! Platni mlaz! Varao je! Iskoristio je tvoju snagu protiv tebe. To nije varanje, već strategija. Major Tom je pobednik. Svaka čast, brate! Hvala, ali bilo je gusto. Igrao je kao da je... Znao šta ćeš da uradiš? Da. Ona nas je prisluškivala dok smo razrađivali tvoju strategiju i odala je Kleju. Zove se Kristela. Ona je prevarila Zerva.
Opaka je kao klej. To donosi neprilike. Naročito nama. Dobro odrađen posao. Nije. Priboli to. Ovo je samo trenutni poraz. Bili smo blizu. Blizu nije dovoljno. Hoću da uništim onu dvojicu. Kleje, mislim da je ovo početak savršeno prljavog prijateljstva.